vrlo divnog grada. Pitam se mala šta se desi između nama sada. Ja pisao sam tekstove konstantno 10 godina u muziku. Moj bratko nije više šale, konstantno ja hasujem pare. Vidiš ovo te brat sada više nije šale. 332 phone block mene znaju i mnogo kerovi oko mene te bralaju, a posle čuju huraju. Nije više šale, vozim se sa 24 cipelnice. Nema granice zbog neke stanice što jurili su mene marice. Pa posle teli te brat da me stave u kapse. Nemoj da se cimaš, pet internacionalna kriminalac, prva liga, ko te roba, ne Meksikanac. Dolazi ti i stavi te u kepek i nije šale te bra, radi se konstantno hekmek. Oni mala mene cima još jače, a gde su moja braća te bra, svi su njima pale gaće. Video sam sve šta sam hteo, dosta bilo pirine priče, mnogo para sam ukrio. Ovaj život zna da boli svaki dan, vozim se sa M5 Magnum ima moj brat. Dosta bilo priče svega, ja sam 332 my nega, 10 godina u muziku, nije šale. Drugi su za mene samo ništa, ja za njih kao anđeo kada pada kiša. Sjećam se još malo i daj mi još malo, zapali pljugu i bit će ti lagano. Nemoj da se cimaš nešto, ubijem konstantno večno. Moja braća znaju da nema šale sa mnom, smešno. Meni su oni smešno na svake strane, vadim 357 te bra, pucam direktno u glave. Ovo je brate tek početak, nije frka sa mnom i tebi čeka metak. Za svake braća te bra, ostali su real talk, a neke dušmane dođi pravi samo deep throat. Dosta bilo priče sve, 332 u getu, nemoj da se cimaš, samo jedeš tu pa švetu. Najbolje brate rime, 332 phone block te bra, tebi curi sline. Nemoj da se cimaš, ja sam kriminalac iz kraja, internacionalno te bra, rodam membara. Moja mala cima me konstantno gravitatno, ni sa njom nemam vremena da cimam se šokantno. Šta je bilo moja braća tu iz kvarta, rimujem konstantno, ja za tebe sam tvoj tata. 332 u getu, ja pravim pare svakog dan, nije više tu slang sine. Ah, ti za šajze, vazoliš me ti za sajze mah. 332 phone block, oni lah. Smejam se na svake strane, ko te jebe kurvo, vidjet ćeš i ti moje dane. Kada vozim se konstantno, iza leđa čujem laju. Bratko, dosta bilo priče sve, pali su dole, nikad više njihove glave neće biti gore. Ja sam vidio sve i ja dižem glavu gore, dok se pada sidi lagano prema mene dole. Vidio sam sve, pisao sam rime svakog dana, ko te jebe, to su nacionalne rime. Da ti kažem, ja sam legenda za vas, 332 u dušu da ti spas. Pucam konstantno, dajem gas, hejtere čujem laju iza nas.